Mi smo jako zadovoljni kako je protekla naša predizborna kampanja. Obišli smo ceo grad, obišli smo sva sela, od Toplog Dola do Sinje Glave i od Crnokrišta do Srećkovca. Građani nam prilaze, zadovoljni su kako vodimo našu kampanju, zadovoljni su koji su naši ciljevi i zadovoljni su rešenjima koje imamo za građane. Mi pozivamo građane da nam puno poverenje ukažu u nedelju za okruživanje broj 3 na listiću i daju podršku grupi građana Najbolje za Pirot. Nakon nedelje mi dajemo obećanje da ćemo u prvih godinu dana obavezno hitno izglasati prostorni plan grada Pirota bez lokacije za mini hidroelektrane. Formirat ćemo lokalni antikorupcijski forum. Raspisat ćemo konkurs za gradskog ombudsmana. Konkursi će biti transparentni za zapošljavanje sposobnih mladih kadrova za gradsku upravu i javna preduzeća. Poreska politika, kao što smo obećali, bit će ravnomerna i poštena. Jednom mesečno svakako ćemo primati građane da čujemo šta su njihovi problemi. I na kraju, sigurno ćemo u prvih godinu dana trajno rešiti problem pasa lutalica u gradu i na selu. Dakle, još jednom pozivam građane da izađu u nedelju na izbore i iskažu svoju slobodnu volju, jer ovoga puta imaju alternativu aktualne gradske vlasti.